To se ide, tako bira. Znam da ovdje je sranje. Se moja publika uživaju. A meni je do jaja. A gdje je žurka, sad? Nije, znaš da, kad budeš naišao na pravog, razumeš? A ovaj, tek ćeš tad onda, možda, znaš, možda ti se javi to. Trenutno ti se to ne javlja. Stignem poruka na vrta. Kako mi fali telefon? Dosadno, brate, užva. Tek, snajper. Čevem. Jebote. Brate, još nam nisu otvorili ovo. Ovdje je bilo dobro, pušili smo tu, blejali, brate. Neko mi je rekao da je tu toplo. I kad je zima da idete tu. Pa nije toplo. Ja ne znam ko. Ti mi se kafu. Hoćeš? Pada mi pritisak, hoću. Stvarno? Mojkim. Ajde. Ali gdje je nam je kafu? Imaj se, kod čevende. A? Kod čevende, ajde.